Tata. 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 Reci, dečko. Ja sam, tata. Ko ja sam? Ja sam. Tvoj ovaj. Nemam ja imam kćer. Dalje? Pa ja sam Žarko. Ne znam, ko je to? Pa sjećaš se kad sam došao isto jednom... Imao sam jednom, da, imao sam sina, ali otišao u Australiju i ne znam više za njega. Pa ja sam Žarko, oni. Da, nemam pojma, sad imam kćer. Recite šta treba. Pa došao sam po honorar. Vratio sam se... A bio je neki, da nisi onaj kamatar, tar? Nisam više, ali sam došao po honorar rad. Za šta? Pa sad sam se vratio. Tata, vratio sam se iz vojske, rekao sam ti... Nemam pojma, nešto je vremena prošlo, tako da ne znam, ne sjećam se, podsjeti me. Pa ja sam sin Žarko, poslao si me u vojsku da se izjačam. A to je gotovo. Bio je jedan takav zgodan simpa dečko, zvao se Žarko, ali već pa to sam, pa ja sam. Ali nema ga više, znaš, on ti otišao u vojsku. Pa sam ja izdao njegovu sobu i to, ali tu možete pitati po kvartu, ima za iznajmiti sobica i to. Pa ja sam zainteresiran, ja bi opet se vratio. Dobro, evo tu imate ova susjeda, Mirjana. Ona ima dole šupu, samo se malo očisti, metnete krevet i možete tamo... Ne mogu, tamo su mačke, neću tamo od... Nemate inače, sve vam je zauzeto. A platim duplo više nek što plaća ovaj, ko je kod vas? Jeli, a kod mene je sve puno. Do kad ste puni? Pa oni su ugovor napisali na 2 godine, znači... Daj tata, aj možeš sad, hoćemo se vratiti u normalu, znači ja sam došao i ja sad želim... Popite vi lijekove vaše, kakav tata? Ništa tata, gotovo je s tatom. Idi tamo, traži smještaj. Kak si bio u vojsci, tak si i tu sad, znači nisi. Vozdra, zdravo, ćijao. Tamo pješice, obilazi kvart i nađi si sobu. A ovdje možeš eventualno doći nekad na ručak kad te ja pozovem. A možda... Mrš!